Mina, kako je bilo danas na matematici? Pa, dobro sam prošla. Nije bilo, mislim, bilo je onako, solidno. Nije bilo ni teško, ni lako. Dobro, spremali ste se od početka drugog polugođa, jel tako? Da. Šta očekuješ sada? Pa, trebalo bi da imam 18 ili 19 godina. Ali, dobro sam zadovoljna. Odlično. Juče srpski si zadovoljna? Da, isto. Sutra si spremna za kombinovani? Spremila sam se. Andrija, kako je bilo sada na testu? Pa, zadnje tri zadatka su jedino bila teška. Koliko ti je vremena trebalo otprilike da uradiš? Pa oko 45 minuta. Jedan školski čas dovolja? Pa da. Šta očekuješ sada? Koliko tačnih otprilike? Pa otprilike 14-15. Jesi spreman sutra za kombinovani? Pa, do nekle. Kaže mi, šta je najteže? Ajde, srpski, svi su nekako odgovorili da je bilo lako. Šta je teže, kombinovani ili matematika? Pa, kombinovani. Je li savjeta kako je bilo sada na testu iz matematike? Pa, nije bilo toliko teško. Od 20 koliko si uradila? 18. Odlično. Koliko poena otprilike očekuješ? Oko 15 bi trebalo. Aleksandre, kako je bilo sada na testu? Pa teško, bre, mnogo zadaci. Pa teški zadaci, bre, može se rešiti. Treba više vremena za to. Pa više vremena ne može se ni rešiti, to ovi što daju zadatke nemaju pojma. Reci mi, koliko si uradio od 20? Pa, po mojoj nekoj proceni 4 do 3 zadatka su mi tačna. Trebalo bi... Uglavnom ću na ostalo da se izvadim, mislim, a potrudit ću se za ostalo. Matematika je mnogo teška i ne ide. Dobro, bit će bolje u buduće. Reci mi, za kombinovan, jesi spreman sutra? Pa nisam ni za to baš spreman, ali srpski verovatno ćem izvaditi. Anđela, kako je bilo na testu iz matematike? Pa nije bilo, u stvari bilo je teško. Tebi teško. Od 20 koliko si uradila? 17. Šta očekuješ? Pa ne znam. Možda nekih 7-8 poena.